Povodom obeležavanja Nedelje zdravlja usta i zuba, mališani iz predškolske ustanove Poletaracu sa transparentima u rukama i u kostimima od recikliranih materijala na ovu temu recitovali pesme u Staropazovačkom parku. Danas u parku radim sa drugarima, pokazujemo transparente što treba za zdrave zube da se radi. Koliko često pereš zube? Pa svako večer i svako jutro. Da li ideš kod zubara? Da. Da li je strašno, da li se bojiš? Ne. Idem često kod zubara i popravljam zube i nije ništa strašno. Zalivao sam šestice, nije mi ništa bolelo. Koliko često treba prati zubiće? Posle doručka i posle večere. Da li ideš kod zubara? Idem. Meni su svi zubi zdravi, ja ih redamo na peren. Već 26 godina, treća nedelja maja, posvećena je promociji zdravlja usta i zuba, a ističe značaj prevencije, održavanja higijene i redovnih poseta zubaru. Već tradicionalno predškolska ustanova Poletarac u saradnji sa Domom zdravlja organizuje svake godine manifestaciju pod nazivom Osmehni se zdravo. Zajedno u saradnji sa roditeljima i vaspitačima deca pripremaju bogate kostime i spremaju recitacije i pesmice za ovu manifestaciju. Animacija dece i neposredan kontakt sa stomatolozima u nešto drugačijem okruženju cilj je ovogodišnje akcije. Ovakvu animacija uz igru, deca se ne plaše, mi smo išli u belim mantilima sa modelima, njima je to interesantno. Znači da nema da savladamo taj strah od ordinacije i belih mantila. Animacija ovde znači uz crtanje zdravi zubi, nije ni slučajno zašto nam trebaju samo zdravi zubi, za osmeh, za govor i uopšte zdravlje celokupno. Kako bi promovisali zdravlje usta i zuba, deči stomatolozi Staropazovačkog doma zdravlja ovih dana obilazili su predškolske ustanove na teritoriji naše opštine. Ali kako ističe doktorka Bojana Markovska, prevencija je važna ne samo kod dece, već i kod odraslih.